Nama je Dušica iz Dark Shinesa, band koji postoji već koliko? 20 godina. Ona je mlađa, šalim se, mlađa nego što izgleda, ali Dušica, dobrodošla u emisiju Megaphone Music. E, pa hvala, bolje te našla. Šta je to što Megaphone Music radi? Megaphone Music, šta je to što Dark Shines radi ovih dana? E, ne znam šta Megaphone Music radi, ali znam šta Dark Shines radi. Uglavnom ne radi ništa, zato što je sada leto i šta? Vreme godišnjih poznara. Ali ste imali vrlo uspešan prethodni period, jeste izbacili nekoliko pesama iz Spotify-a i CD. Da, trudim se. Idem za vama svuda. Hvala. Pa da, izbacili smo, to jeste izdali smo novi album, nismo ga izbacili, znaš, ono smo bacili nekoje. Izdali smo novi album za izdavačku kuću Longplay koji je izašao 6. maja, simbolično dan grada. Mi smo imali nastup 7. maja, bio si tamo, nadam se. Video snimio. Da, video snimio, sve slikao, da. Tako da bilo je super i eto, ništa, spremamo se polako, u stvari sada pravimo neki kao predah manji, a onda... Boga mi, spremamo se za jednu lepu promociju ovdje u Bašti Doma omladine 9. septembra kada ćemo napraviti veliki bum sa našim hičugama kojih ima 8 na ovom novom albumu plus bonus dve malo starije pesme. To je inače, pretpostavljam, i povod postojanja 20 godina, to je 2 decenije, ili ne? Pa da, tako je, tako je. S obzirom da smo se malo i odvikli od tih nekih promocija uživo, uglavnom je to sve nešto bilo preko interneta, kao live i te fore, šta je to što spremate konkretno te večeri? Hoćete li ovdje imati živu svirku, odsvirati tih 8 hitova ili ćete možda... 8 plus do 10. Da, okej. Da, hoću, sad izvini što sam te prekinula. Spremit ćemo sve to lepo, sve ćete ići live, sve ćete biti super na kupakovanju, trudit ćemo se da to zvuči onako kao što zvuči na... disku. I eto, to bi ukratko bilo to. Pošto vama nije teško. E, dobro, ćemo onda da otkrijemo ko su članovi benda Dark Shines. Pazi, stalnu postavu činimo... Njena malinkost, to jest njena veličina, a ona bi u svoj ime rekla moja malinkost. Da, ali ja nikada ne polazim prvo od sebe, zašto ja sad uvijek ostavljam za kraj, ali dobro, hvala ti što si to rekao. Rale, basista. Onda Boža koji je, jel te, veliki kreator, Big Brother, onda koga imamo još, da, našeg producenta, jel te, ne smemo da ga izostavimo, Čilija, tako je, i eto, za mene si rekao, Luna nam nije u stalnoj postavi, ali ja bih nekako voljela da nam on bude u stalnoj postavi, znaš, pošto je na albumu, to jest, da, na albumu je svirao Boja, koji je umeđu vremenu napustio band i na njegov mesto došao je Lune na našu veliku radost i na moje veliko zadovoljstvo. 9. septembar je tako? Jeste, 9. Velika promocija. Velika promocija u Domu omladine, baš u Domu omladine u Kragujecu, a onda nas čeka i velika promocija u Beogradu u Domu omladine. Sad ne znam koji će to datum tačno biti, a za ostale svirke morat ćeš da pitaš Božu, pošto rekla sam ti, on je veliki šef, veliki šruf, veliki brat. Ok, videli smo već oko 2-3 spota više, ne znam. E, videli smo 3, ali ih ima... Mnogo više, da. Da, ima ih više. Šta je to što spremate, koju sljedeću pesmu? Mislim da će to biti spot za pesmu Još te volim. Dobro. Šta bi ti izdvojila, to jest koju bi pesmu s albuma ti izdvojila kao neku, recimo, tebi interesantnu, omiljenu ili... Meni je omiljena Usne od Somota, ako mene pitaš. Dobro. Mada ima više, ali nekako tekst mi je... Hoćemo da zagolicamo maštu ljudima, ako umeđuno nisu preslušali album, čemu album govori, tj. O čemu pesme govori? Evo, sve pesme govore o ljubavi, ali na totalno drugačiji način. To je ono što ljudi vole da me pitaju, znaš, i ono što ja volim da kažem... O nesrećnoj ljubavi. Uvijek će te voliti, ali ne srećno. Tako da, ne, šalim se. U stvari, a i ne šalim se, ima i tih momenta u nekim pesmama. Tako da, znaš, ima onih, ona pati, pa sad kao još te volim, ona to plače, znaš. Pa onda imaš... Gde on pati? Nemam pojma kada on pati, gde on pati, jer ovo su ženske pesme. Ništa, onda ćemo to dostaviti u publici. Slušaj ovako, za one koji su revoltirani, besni, raskinuli, imaš zaboravim, imaš netražive i tako. Ili ono kao kriva za sve.
za one koji žele da nađu nekoga, slušaj, gde mogu ljudi da nađu album Dar Šajca? A, gde mogu da nađu? Pa mogu svuda redom. Dizer, tizer i ostalo. Svuda redom po Beogradu, kod nas svuda redom. Mislim, u Kragujevcu ne, nažalost ne, još uvek. Zato što smo malo smo diskova štampali, to čisto da vidimo onaj, što bi rekao, probni period, znači što bi rekao Boža. Ali zato će za promociju biti. Da, ali će za promociju sigurno biti, tako da za sada može da se poruči preko naše Facebook stranice za ove naše verne fanove, mislim, eto, to je čista informacija za njih da mogu preko naše stranice. Onda preko Jugotona, to je tu prodavnica da Jugotona i naše izdavačke kuće Longplay i čini mi se Metropolis. To je to. Super. To je ono što znam. Tako je, Dark Shines ima svoju stranicu na Facebooku, pretpostavljam na Instagramu, je tako? Pa pretpostavljam, ja to ništa kanal, ne pratim. Također na kanalu Longplaya možete vidjeti spotove Dark Shinesa, pa preporučujem odmah sad svi na internet, na YouTube, kucajte Dark Shines i nađete sve što vas interesuje. Mi smo samo zavolili sve maštu. Hvala, lepo, doviđenja.